budućnosti slučaj, ali pre svega želim da izrazim zahvalnost pojedinim ljudima i pojedinim organizacijama. Pre svega želim da se zahvalim na dosadašnjoj saradnji gradonačelniku Vladanu Vasiću na bezrezervnoj podršci koju je dao i meni kao predsedniku i svima nama i klubu, koji nam je omogućio da zajedno sa gradskom upravom funkcionišemo ove dve godine i stvaramo dobre rezultate. Bez toga sigurno ne bi bili u ovoj situaciji kao što smo danas i pričamo da se hvalimo istorijskim uspesima. Želim da se zahvalim svima vama iz uprave, članovima uprave kao gradnoj zajednici na saradnju pre dve godine gde smo na brojnim upravnim odborima delovali kao jedan tim. Bez obzira, neću da se osvrćem na ono što se dešavalo proteklih dana, mislim da ono što je bilo dobro da to mnogo više vredi nego pojedini ispadi u prethodnih par dana, ali bitno je ono što smo svi radili i ono što smo ostvarili u prethodne dve godine, da ja sam i pre ove sednice slušao svoj govor sa sednice održane pre dve godine i dosta toga smo radili. Naravno da nismo uradili sve, ali većinu tih stvari koje smo obećali smo ispunili.